Zdravo svima, dobrodošli na mesto za razmišljanje. U današnjoj epizodi ćemo razgovarati o formuli uspeha i o tome zašto je značajno postavljati ciljeve, to jest zašto je bitno početi od kraja, a ne od početka. Ljudi su biće svrhe. To nije novi koncept, to je nešto što se promalja još iz antičke filozofije od Aristotela i postoji u velikim ljudskim umovima kroz celu istoriju. Međutim, u moderno doba smo počeli da koncipiramo neke modele koji govore o ciljevima. Ciljevi i svrha su manje više ista stvar. E sad, osjećaj svrhe je jedna od osnovnih potreba ljudskog bića. Ovo je čak i Viktor Frankl, koji je osnivač logoterapije i koji je imao tu nesreću da izučava ljudsku prirodu u logorima, nacističkim logorima tokom Drugog svjetskog rata, je doneo zaključak da, dakle, ne opstaju, to jest ne preživljavaju čak i tako ekstremne situacije oni koji su bili najjači ili oni koji su bili najzdraviji, već s druge strane opstaju oni koji su imali dovoljno jak osjećaj sopstva i dovoljno jak osjećaj svrhe. Čuli ste verovatno za programiranje ciljeva u nekom trenutku. O tome ćemo detaljnije razgovarati u jednoj od narednih epizoda. Međutim, sada želim da pričamo o tome zašto treba postavljati ciljeve. Ako nemamo cilj, ako nemamo zvezdu vodilju, mi tehnički ne znamo kako je da pratimo svoj progres. Mi ne znamo da li smo na pravom putu ili nismo na pravom putu. Stvar oko koje verujem da možemo da se složimo jeste da su promjene jedna konstantna stvar. Dakle, promjena je jedina konstanta, kako je rekao Heraklit, ili ti možemo da shvatimo da se stvari neminovno menjuju i oko nas i u nama. E sad, ciljevi su ono, to jest imanje plana je ono što omogućava da malo bolje upravljamo tim promjenama, to jest da sa većom verovatnoćom možemo da usmerimo ono što nam se dešava u životu i ono što mi preduzimamo na dnevnoj bazi da bismo otišli bilo gde u životu. Ciljevi omogućavaju da se verovatnoća da taj put bude ispravan i da sva ta energija ide u svrhu onoga što mi istinski želimo. Zamislite da je naš život, to je da je vreme koje protiče pred nama, da je to jedan put. Imamo neki put, vreme protiče u svakom slučaju, bilo da mi sedimo u mestu ili da se krećemo po tom putu, ali put je tu. I sad, ako znamo šta je na kraju tog puta, to je ovaj svetionik. To je naš cilj. Znači, cilj je jedna zvezda vodilja. Cilj je nešto što predstavlja jednu ideju. Jednu dobru ideju koja je nama značajna i koja čini da u trenucima kada ne znamo kud da skrenemo, kada ne znamo da li da produžimo putem dalje ili počinjemo da gubimo volju i želimo samo da odustanemo, pogled na tu zvezdu vodilju je ono dakle možemo da crpimo energiju i motivaciju da produžimo dalje. Ljudi se često plaše da postavljaju velike ciljeve. Zašto je to tako? Ne volimo osjećaj pritiska. Niko ne voli osjećaj pritiska. Jer ukoliko postavimo stvari tako da imamo očekivanje od sebe ili da drugi imaju očekivanje od nas, mnogi ljudi imaju automatsku takvu reakciju da žele da pobegnu od ovog ogromnog vida odgovornosti. Međutim, ukoliko vas pritiska to da delite neke svoje krupne želje i ciljeve sa drugima, ne morate to činiti. Znam da postoje savjeti koji kažu što većem broju ljudi kažete za svoj cilj, to ćete imati veći postotak uspeha iz razloga što ćete osjećati njihov pritisak s jedne, a s druge strane njihovu motivaciju. E, nekom ovo radi, međutim, neko drugi ne voli osjećaj posmatranja i osjećaj koji očekivanja nameću. Iz tog razloga možete svoje želje zadržati za sebe, ali kako bi te želje postale ciljevi, to jest kako bismo podigli njihovu verovatnoću realizacije, moramo ih definisati u vidu cilja, moramo ih definisati u vidu jasne ideje. U tom trenutku ta ideja postaje ovaj svetionik koji onda omogućava da na dnevnoj bazi odlučujemo kakve ćemo akcije preduzeti u odnosu na to da li nas one približavaju tom našem svetioniku ili nas udaljavaju od njega. Tri činioca ulaze u ovu formulu uspeha. Prva stvar je naše resursno stanje, način na koji se osjećamo i mesto sa kog crpimo motivaciju. Druga stvar su akcioni koraci. To je ono šta preduzimamo da bismo realizovali ono što želimo.
I treća stvar, možda najbitnija, jeste upravo cilj. Ove tri stvari mogu da se skaliraju. Dakle, cilj može da nam bude jasan i dobro definisan na skali od 1 pa do 10. S druge strane, akcioni koraci mogu da budu konkretni i da ih preduzimamo na skali od 1 do 10, dok resursno stanje ili emotivni pool, on može da ide i u minus. Dakle, on može da ide od 1 do 10 i od minus 1 do minus 10. Što će dakle reći da mi nećemo, ukoliko imamo formulu uspeha u glavi, da mi nećemo u svakom trenutku se osjećati dobro i da nećemo u svakom trenutku biti u stanju da iznesemo sve što je potrebno kako bismo tako lagano došli do ove neke zvezde vodilje. Dakle, ovo je put. Put će imati i uspone i padove i bit će brda na koje ćemo morati da se popnemo i bit će klizišta kroz koje ćemo da proklizamo pre nego što stignemo na našu destinaciju. Biće i vremenskih pogoda i nepogoda. U našem unutrašnjem svetu nekada pada kiša, a nekada sije sunce i nećemo moći uvek da budemo podjednako motivisani. Univerzalna formula motivacije ne postoji. Ono što ćemo moći da uradimo i ono čemu ovaj model delimično i služi, jeste da bez obzira na to kako se osjećamo u određenim trenucima, možemo sebe da zaštitimo jasnim akcionim koracima na putu ka cilju. To je ovaj kišobran. Dakle, jasni akcioni koraci su kišobran. Naše emocije su vremenske pogode ili nepogode, a cilj je svetionik koji nam pokazuje put. Zašto treba početi od kraja? Zašto treba početi od cilja? Zato što ukoliko znamo gde idemo, već je vjerovatnoće da ćemo tamo stići. Ako odete na aerodrom i priđete prvom šalteru i kažete dobar dan, dajte mi jednu kartu za prvi avion za bilo gde, negde ćete stići, to je neminovno. Tako svi u životu negde i stignu. Međutim, imate ovde popriličan postotak iznenađenja i tako možete završiti u Sibiru sa kupaćim kostimom ili možete završiti obrnuto na Kanarskim ostrvima u bundi. I iz tog razloga, kako nas život ne bi sačekao sasvim onako nepripremljene i odveo nas gde god želi da nas odvede, pa kako nam bude, dakle, možda se nekom i posreći i bude sjajno, a nekom je drugome se baš i ne posreći, pa ne bude život onakav kakav je mislio. A složit ćete se, život nije mala stvar da tek tako prokockamo neke šanse i neke prilike. Formula uspeha i definisanje ciljeva je ono što podiže verovatnoću da ćete se spakovati i poneti sve što vam je potrebno na put, na destinaciju koju ste odabrali. Dobro definisan cilj, pored toga, predstavlja jako dobar motivator. Morate postaviti cilj koji je vama značajan. Ne znači svakoj osobi uspeh isto. Nekome je uspeh jednako bogatstvo, ali je nekome bogatstvo jednako emotivno ispunjenje, a nekome drugome materijalno ispunjenje. Tako da pazite se sa ovim apstraktnim pojmovima. Uspeh morate shvatiti šta je za vas uspeh. Da li je za vas uspeh velika količina novca, zdrava porodica, visoko obrazovanje, lično ostvarenje u nekom domenu nečega što vas ispunjava, bilo da je to umetnost ili nauka ili nešto sasvim treće, poput sporta ili bilo koje veštine u koje želite da budete vanredni. Dakle, vaš cilj može biti bilo šta i vaš uspeh može biti bilo šta, ali šta god da jeste, postoji način koji vam ne garantuje, ali poprilično povećava statističku verovatnoću da ćete doći do toga što hoćete. A to je upravo ova formula. Moramo shvatiti šta je naš cilj da bismo shvatili kako se osjećamo po tom pitanju. Jer dobri ciljevi su motivišući. Dobri ciljevi omogućavaju da u trenucima kada posustajemo možemo da pogledamo u tu zvezdu vodilju i da kažemo aha, ja znam gde ja idem tamo. I odatle možemo onda čak i u tim lošim trenucima povući pozitivnu emociju nazad k sebi. Pored toga, moramo imati jasno definisan plan akcije. Jer ne čini
uspeh jedan ogroman korak, kao što ne čini ni maraton jedno ogromno trčanje, nego se i za maraton ljudi spremaju dugo, a i za veliki uspeh se ljudi spremaju dugo. Slažem se, možda ćete reći, ali nekome uspeh samo padne s neba. Da, nekome padne s neba, ali opet se vraćamo na onu statističku verovatnoću. Koliko je verovatno se to desi vama, pod jedan, a pod dva, koliko je verovatno, čak i ako vam se desi, a ne znate kako vam se desilo, da će taj uspeh postati trajna stvar. Da ga nećete izgubiti u prvom narednom trenutku u kome ne znate šta da činite sa njime. Upravo zbog toga mi moramo biti svesni sebe i moramo biti svesni svog puta i jasnih akcija koje treba da preduzimamo. Ako se spremate za maraton, to znači da ćete trebati da obujete patike za trčanje svaki dan i da optrčite za početak jedan krug oko kuće, nakon toga jedan krug oko parka, a nakon toga jedan krug oko naselja, a zatim sve veći i veći broj krugova ili kilometara kako biste došli u pravu fizičku spremu i onda mogli da istrčite jedan maraton. S druge strane, ako je vaš cilj poslovnog tipa ili privatnog tipa, to nije mnogo bitno, ali je bitno da shvatite dovoljno jasno, da vam je cilj dovoljno jasan, da biste mogli da razumete kako se kvantifikuje, koje su mu merne jedinice, koji su, dakle, akcioni koraci i kako vam ide na tom putu. Ukoliko je vaš cilj da postanete vanredno uspešni u nekom domenu, treba da imate sitne akcione korake. I u tome je baš akcenat, sitne. Ne mora da to bude nešto mnogo veliko i na taj način uopšte nećemo upasti u onu zamku da nam cilj deluje ogromno i strašno i da nas možda i taj uspeh na određeni način plaši, jer da, mnogi ljudi se i plaše uspeha. Mali koraci i fokus na zadati trenutak, na zadati korak, čine da naš put postaje izvesniji. I u trenucima kad nas plaši taj krupan zadatak, pogledamo u svoje stope i idemo korak po korak. Tako da, načinite od uspeha jednu naviku. Svakoga dana se setite zašto nešto radite, odatle izvucite energiju koja vam je potrebna da biste to uradili i krenite, uradite. Tako ćete doći tamo gde ste zamislili. Više ciljevima možete pročitati u mojoj knjizi Umeće razmišljanja ili poslušati u narednoj epizodi Mesta za razmišljanje u kojem ćemo razgovarati o programiranju ciljeva, to jest o konkretnim modelima i parametrima koje treba da preduzmemo da bi naš cilj bio pravilno postavljen. Hvala vam na pažnji i vidimo se naredni put na Mesto za razmišljanje.